dance to the nasty castle story. I ajmo odmah da nastavimo. Znači, u prošloj epizodi ovo se srušili. Znači, puca nam zid. Od ovih likova. Znači, pokušat ćemo da napravimo kao neki most između ova dva ostrova. Samo što ja nisam siguran kako to tačno. Šta vi rade? A, grade to. Sada kako to da napravimo? Možda ovako? Ne. Stepenice. Dobro, vratit ću se u video kad budem ovo namistio. Evo ga, ovo će bude ovo, samo što oni trebaju da naprave. I ovo je prvi put, da u stvari meni treba drveta. Mnogo drveta. Bye-bye.
ostao je minut do borbe. Minut do borbe. E ovo nisam popravio. Jao meni. Počemu sam zaborio. Dobro.